Denise, dobro jutro tebi i dobro jutro svim našim gledalcima. Tako je, kao što si najavio, mi smo u Slobodnoj zoni Pirot. Novo imenovani direktor Slobodne zone Pirot, Vladimir Ilić, ovog jutra moj sagovornik. Gospodin Iliću, hvala vam na vremenu. Hvala vama. Pozdrav svim gledalcima televizije Pirot. Došlo je do promjena u samoj strukturi Slobodne zone, promjenjen je i menadžment, vi ste došli na čelo Slobodne zone Pirot, reklo bi se i ne slučajno, s obzirom na to da imate dugogodišnje iskustvo, vaša i diploma pravnog fakulteta, potom i master studije o upravljanju krizama, sve to nekako je i dovelo do toga da upravo vi budete na čelu Pirotske zone, koja možemo slobodno da kažemo da je dobro radila prethodnih godina. Koji su vaši planovi? Tako je. Pa evo, da vam se zahvalim na dobrodošlici i u ovu ustanovu i u ovaj u slobodnu zonu. Kao što ste rekli, neki prvenstveni plan, s obzirom da je ceo svijet pogođen ovom krizom COVID, je da stabilizujemo poslovanje slobodne zone i da krenemo napred sa nekim planovima zajedno sa državom i sa lokalnom samoupravom grada Pirota. Tako da ćemo, pored ove stabilizacije, u drugom koraku imati razvojnu crtu slobodne zone koja je u nekom delu nedostajala. Zajedno sa državom definisat ćemo te planove i nastaviti krupnim koracima dalje. Ovo je još jedna obaveza i još jedna odgovornost za mene i nadam se da ću biti uspešan kao i do sada. Čeka nas dosta posla, ne radi se o promjeni celog sistema menadžmenta. Ja sam i do sada bio upoznat u sam rad zone jer sam bio predsjednik nadzornog odbora, a Tigar je imao upravljačka prava praktično preko udjela u vlasništvu i sada sam tu i na najodgovornije mjestu i nadam se da ćemo nastaviti uspjesima koje zona imala i do sada. Što se tiče vlasničke strukture, Tigar ima 60%, grad Pirot 20%, ostalo su mali akcionari. Pomenuli ste saradnju sa državom. Ono što je poslednje država uradila zajedno sa slobodnom zonom jesu ove rampe koje su iza nas, Ministarstvo građevinarstva. Sa kojim ministarstvima je bilo, to jest ćete najviše sarađivati u narednom periodu, najavili ste i proširenje zone, mi dugo vremena pričamo o tom proširenju, ima dosta firmi koje bi želele da posluju upravo u okviru zone. Naravno, mnoge pogodnosti su za firme koje posluju u okviru slobodne zone, pre svega tu je naš najveći korisnik Tigar Tires, Tigar AD, The Company, očekujemo i druge investicije u grad Pirot i kao i obično, slobodna zona je nosilac tih nekih ideja. Nadamo se da ćemo preko Ministarstva financija, pre svega, koje je direktno povezano, Ministarstvo financija je povezano sa zonom i zona će uskoro imati posjetu i direktorke uprave zona. Vi ćete biti obavešteni, verovatno, u toku sljedeće nedelje o toj posjeti i tu ćemo definisati te pravce i načine pomoći države, načine, u stvari, koordinacije države sa slobodnom zonom Pirot i opet, kažem, nadam se da ćemo brzo da krenemo posle konstituisanja vlasti na nivou Republike i grada, krenut ćemo dalje krupnim koracima u dovođenju novih investicija, proširenju zone, očekujemo da će i Tigar Tires da širi svoje poslovanje i stabilizaciju poslovanja drugih firmi, što već vidim da je krenula stabilizacija i, kažem, ovaj novi deo razvoja tek sledi. Slobodna zona Pirot, u okviru nje reći ćete nam koliko firmi otprilike posluje, znamo da je proširena i na Babušnicu, na Dimitrovgrad, sada je u planu da se proširi na Knjaževac, jeste li već preduzeli neke korake? Pa evo, ova poseta sljedeće nedelje govori o svemu tome, tu ćemo da nastavimo dogovaranje za dalje, a znači gledat ćemo da što pre pravimo te konkretne planove, imamo tu, sad ne bih najavljivao dok ne preciziramo sa ministarstvom šta može to da bude, šta je to realno od naših planova, imamo dosta planova koje je Dragan Kostić odradio i nastavit ćemo, ja mislim, jače da realizujemo te planove i pre svega da se zahvalim i njemu što je održao i postavio zonu do ovog nivoa. Nadam se da ćemo mi nastaviti dalje, ako ne i bolje.
Dobro, svakako, kažu o prethodniku sve najbolje, on je 26 godina bio na čelu zone. Govorilo se često i o logističkom centru, šta će se sa tim raditi? Pa evo, mi sada trenutno snimamo kapacitete zone da bi mogli da pravimo neke planove. Ono što je definitivno, što svi mi znamo, da ovde nedostaje prostora za širenje. Gledamo, imat ćemo razgovori sa gradonačelnikom Vladanom gde su to mogućnosti širenja u okviru, znači, grada pre svega, a dalje ćemo gledati posle na širenje zone i na druge gradove kao što ste pomenuli. U svakom slučaju, neko iskustvo koje ima Pirot, koje ima slobodna zona Pirot, koristi se i kao model i u drugim gradovima, i neki drugi gradovi su zainteresovani da uđu u naš sistem. Da li će to biti izvodljivo, to moramo sa Ministarstvom financija, i moraju da se poklope naši i njihovi planovi. Mi imamo i dalje te velike ambicije, načeli smo i World Free Zone organizacije i nastavit ćemo i dalje da učestvujemo u svim tim, da kažem, organizacijama i da delimo naše iskustva i takođe da učimo od svetskih iskustava dobre prakse. I opet kažem, sve ovo tek početak, vidjet ćemo kako će to u praksi da se razvije. Vi ste od 2017. godine na čelu Tigra AD, tri fabrike posluju u okviru Tigra AD. Kakva je trenutno situacija, da li se radi punim kapacitetom i da li ima najava da će se evo u Tigru nešto poboljšati? Slobodno smemo to da kažemo s obzirom na UPPR, na razne najave. Prošlog dana su u Pirotu boravili predstavnici Saveza samostalnog sindikata Srbije i Nemetala, vi sa njima i tesno sarađujete. Šta oni kažu? Oni su nam tada zapravo i rekli da bez pomoći države ne bi moglo sve ovo da bude ovako. Naravno, pa evo, od početka smo i mi sindikat, na rukovodstvu i sindikat, na istom pravcu ozdravljenja i oporavka Tigra. Sindikat je tu vodio bitke i pre mene, znači država je bukvalno nekim angažovanjem radnika i sindikata ušla u priču Tigra, a nadam se, evo, sa mnom na čelu, da ćemo izaći iz problematike vezano za dugovanja Tigra, koje su tu već otprilike deceniju i jače. Siguran sam potpuno da će UPPR da prođe, fabrika radi punim kapacitetom, ovo što smo pričali, mnoge fabrike su pogođene krizom, nama je odličan pokazatelj da i sad radimo u tri smene, u tri fabrike, pun kapacitet, radimo i na nekim entitetima da regulišemo dugove koji su još prisutni, i po meni je neka svetla budućnost u Tigru i država će iskontrolisati i pomoći Tigru ako to bude neophodno. Za sada nije neophodno i možemo da radimo i stabilni smo, jedino nam potrebna nam je pomoć u dovođenju partnera i budućoj privatizaciji, kao i regulisanju ovih dugovanja, a tu smo na korak od toga. Ročište za UPPR je bilo pomereno zbog COVID-19, da li je zakazan nov datum ročišta? 17. septembar je nov datum ročišta, eto, svi se nadamo da će sve biti okej. Opet imamo tih nekih šest klasa gde bi trebalo da imamo većinu svih šest klasa. Ovaj put sam potpuni optimista i nadam se pozitivnom ishodu. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Poštovani gledalci, čuli ste novog direktora Slobodne zone Pirot, Vladimira Ilića, i aktuelnog direktora Tigra AD. Ovo je prvi intervju kao na čelu Slobodne zone Pirot i nama je drago da televizija Pirot ima ovako ekskluzivno pravo. Svakako ćemo i u nastavku pratiti rad Slobodne zone Pirot, ali i svih fabrika koje posluju u okviru zone. Tu je svakako i kompanija Tigra AD. Studio.